Dobrodošli na kanal Svet skandala. Veliko obaveštenje. Veliki šef saopštio zadrugarima da treba da glasaju za najsposobniju osobu. Šokirali su se. Zorica Marković je pročitala pismo velikog šefa. Dragi zadrugari, s obzirom na to da je do sada trebalo da ste dobro upoznali s obzirom da, na činjenicu da ste 24 sata zajedno. Vjerujem da znate dosta jedni od drugima i ubiđeni smo da ćete moći da izaberete najsposobnijeg zadrugara u svakom smislu. Pri glasanju za najsposobniju osobu morate navesti i zašto.